Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji želimo da rešimo ovu jednačinu sa razlomcima. Za početak, ajmo mi to malo da uprostimo. Prva stvar koju mi ovde želimo kada vidimo jeste da skinemo ove razlomke. Dakle, ako želimo da rešimo ovu jednačinu, trebamo da skinemo ove razlomke. Ovo ću sve da prepišem, a kad dođem do ovog x na kvadrat minus 9, šta je nama to x na kvadrat minus 9? Pa to je zapravo x na kvadrat minus 3 na kvadrat. A ja to mogu da napišem koristeći se formulom za kvadrat binoma, da je to x minus 3 što množi x plus 3. Znači, umjesto pišemo x na kvadrat minus 9, umjesto ovo ovdje da pišemo, mi ćemo pisati da je to x minus 3 što množi x plus 3. Plus, pa sve ovo prepišemo, x plus 3 što množi x minus 3 plus 4 plus x što množi x plus 3, da je jednako 0. I sad želimo da skinemo ove razlomke, pa ćemo množiti sa najmanjim zajedničkim za sve ove razlomke. Što se tiče tog najmanjeg zajedničkog, neki imaju dole x plus 3, znači ovaj ovde, ovaj ovde, ovaj ovde, pa ćemo da množimo sa x plus 3. A također imaju i x minus 3, pa ćemo ujedno množiti sa x minus 3. To je ovaj ovde i ovaj ovde. I ajmo sada postupno, a nekom ako odgovara može da to da napiše da je i razlomačka crta ovako pa kroz 1. Znači ovaj prvi množimo sa tim, imat ćemo x plus 3, što množi x minus 3 kroz 1, što množi 2x plus 1 kroz x plus 3 minus x plus 3, što množi x minus 3 kroz 1, što množi x minus 1 kroz x minus 3, što množi x plus 3. Onda stigli smo do ovde, znači prepisujemo ovaj plus, pa opet množimo i ovaj treći razlomak x plus 3, što množi x minus 3 kroz 1, puta x plus 3 kroz x minus 3, i na kraju opet množimo ovaj četvrti razlomak x plus 3 što množi x minus 3 kroz 1 puta 4 plus x kroz x plus 3 da je jednako 0. I sad uzmemo i skraćujemo ono što se skratiti može, skratimo ovo i ovo, a ovde stavimo zagradu i ostane nam dakle x minus 3 što množi 2x plus 1. Onda prepišemo ovaj minus, ovde pokratimo x plus 3, x plus 3, x minus 3, x minus 3, ostane nam samo x minus 1, zbog ovog minusa ovde, obavezno ću morati ovde da stavim zagradu. Da nije da tu bio predznak plus, mogli smo i bez zagrade ovo da prepišemo. Onda imamo sad plus, dakle ovaj plus sam prepisao. Skratimo ovo x minus 3, x minus 3, ostaje x plus 3, što množi x plus 3, odnosno to možete da napišete kao x plus 3, pa sve to na kvadrat, sve jedno kako god vam odgovara. Plus, sad smo došli, dakle, kod ovog, skratimo x plus 3, x plus 3, ostane nam gore x minus 3 sa 4 plus x ili x plus 4, sve jedno, da je jednako 0. I sad ovde množimo svaki iz prve sa svakim iz druge zagrade, x puta 2x, to je 2x na kvadrat, x puta 1, to je x, minus 3 puta 2x, to je minus 6x, minus 3 puta 1, to je minus 3, ovde se oslobađamo zagrade, menjim se znak, bit će minus x plus 1 plus, pa ovo rešavamo po formuli za kvadrat binoma, to će biti prvi na kvadrat plus dvostruki prvi puta drugi, dvostruki prvi je 2x puta drugi, to je trojka, dakle 2x puta 3 to je 6x, i plus drugi na kvadrat, to je 3 na kvadrat, to 3 na kvadrat je 9 plus, ovde sada množimo svaki sa svakim, x puta 4 je 4x, onda x puta x je x na kvadrat, minus 3 puta 4 je minus 12, minus 3 puta x je minus 3x i to treba bude jednako 0. Ajmo sada da ovo vidimo šta ovde imamo. Imamo 2x na kvadrat plus x na kvadrat i plus x na kvadrat, to je ukupno 4x na kvadrat. Onda imamo ovde plus x i minus x, to se poništi. Imamo minus 6x i plus 6x i to se poništi. Ostaće nam samo 4x minus 3x, a 4x minus 3x to je x. I onda imamo ovde minus 3 plus 1, to je minus 2. I dodamo ovu devetku na minus 2, to je 7.
i od te sedmice oduzmemo 12, to će biti minus 5. I to treba bude jednako nuli. Mi znamo da sada kvadratna jednačina je u opštem obliku ax na kvadrat plus bx plus c da je jednako nuli, dakle ovdje a jednako 4, b će biti jednako 1, to je ovaj koeficijent kod x-a, i c će biti jednako minus 5. Formula glasi za nalaženje kvadratne i rješenja kvadratne jednačine, minus b plus minus koren iz b na kvadrat minus 4 puta a puta c kroz 2 puta a. X1, 2 će biti jednako minus 1 plus minus koren iz 1 na kvadrat minus 4 puta a je 4 puta c, to je minus 5. Pa kroz 2 puta a, to je 2 puta 4. X1, 2 će biti jednako minus 1 plus minus koren iz 1 na kvadrat je 1 minus. Ovaj minus i ovaj minus će dati plus. 5 puta 4, 20 puta 4, 80 kroz 2 puta 4, 8. Dakle, x1, 2 će biti jednako minus 1 plus minus koren iz 81. Znači, ovo u zagradi će biti 80, u korenu će biti 81, a koren iz 81 je 9, pa kroz 8. I onda sad to podelimo na dva dela. Prvo, x će biti jednako minus 1 minus 9 kroz 8, a drugo x će biti jednako minus 1 plus 9 pa kroz 8. To jest, prvo rešenje će biti jednako minus 10 kroz 8, a drugo će biti jednako 8 kroz 8. Ovdje možemo skratimo sa 2, to će biti jednako minus 5 četvrtine, a x2 će biti jednako 8 kroz 8 je 1. I ovim smo rešili ovaj zadatak. Možemo i da postavimo uslove što se tiče ovog zadatka, a to je da ovdje, s obzirom da smo imali dole ispod razlomka ovo x plus 3, x minus 3, to znači da x minus 3 će morati bude različito od nule, x plus 3 će morati bude različito od nule, to jest kod ovog prvog ćemo imati da x različito od minus 3, kod drugog da je x plus 3, a ovdje će biti minus 3, znači ukupno x će morati da bude različito od plus i minus 3 da bi ovaj zadatak bio dobro definisan. To je to za sada, pozdrav!